Poštovani gosti, izuzetna mi je čast što ćemo večeras imati priliku da uživamo u izvođenju naših gostiju iz Srbije iz zbirke Vazduh Marina Bartek u interpretaciji Mirjane Milošević, a sa pratnjom klavirskom naše poštovane Maje Stojanović, koja nesebično sebe daje u radu Kulturno-informativnog centra Spona, koji povodom Dana državnosti Republike Srbije večeras organizuje ovu svečanost. Hvala na velikom broju i pozdravljam vas srdačno. Svečano kaže, najlakše je prostreliti vazduh. On se ne brani od surovosti namere, već propušta mržnju kroz svoje neuhvativo srce. Možda ga to čini velikim. Možda se zato udiše njegovo postojanje. Čvrsto verujem da je mnogo gušći nego što se prikazuje. I to na mestima gde ga najviše troše. Ogromno je čudno biti pristalica neuhvativog i slaviti popunjavanje prostora. Možda on jeste prostor, a mi se umeštamo u njega, zato nam je život ponekad težak. Samo jedno drvo koje me razumelo. Vireći nehajno u švrakopis mojih misli, čutke je stajalo oslanjajući po mene i šaran i hlad. Skoro sam mogla čuti kako je sunce pržilo dok se svet nije zaokruglio i postao obruč. Učilo me čekanju i najprostijem divljenju dolini, što nas je od dole gledala. Jedino me kod njega baš ništa nije bunilo, jer se nije opiralo da podlegne seči. Skromno razlistano, nezgrapno izraslo, bilo je tu da se oslonim na njega onda, kad ne umem jezikom da govorim, već premećem simboliku i sporazumevam se